To se odnosi i na Cecu. Da ti odgovorim odmah. Ne mogu da prodam lažni materijal. Nisu Ceca i Jelena isto. Jelena je mnogo iskrenija duša nego Ceca. Ispravnija, u svakom smislu te reči. I ona je to bi ona rekla brat. Ceca voli uvek onako potunjeno da ljudima namešta probleme. I nije iskreno onome što ni izvodi ni peva. I to se vidi na bini. Mislim, koliko god da su i dobre pesme, da je napravio neko, to nisu njene pesme, to su pesme nekih kompozitora. Ali ona to dobro ne iznosi, znaš. Ne veruju ljudi, znaš. A ja kad ne verujem u nešto, ja to ne mogu da... Da uzmete i da radite. Da uzmem i da radim. Da, imao sam ponuda, da. I ne biste ni prihvatili? Ne družim se s kriminalcima, izvim. A imali ste ponude konkretno? Ne, imao sam ponude. Imao sam ponude i od predmetne srpske maćike, ali nisam zainteresovan za to. Ne družim se s kriminalcima. Slao mi je poruke Vavić. Mislim da se Nikola Vavić zove, da. Dok sam bio u vozilu sa Lukasom. Slao mi je preteće poruke. Kako izgleda to preteća poruka? Da je pominjem i dalje kažem da je njena ogrlica skinuta sa vrata neke osobe koja je možda ubijena. I dalje smatram da je to što peva ljubavne pesme, to ne znači da širi ljubav. I dalje smatram da je i ona Mordor, i ona član Mordora, zato što je takva žena. I uvijek ću to pričati i ne može niko u tome da me spreči, jer nisam ja sarađivao sa Spasojevićem i Lukovićem, nego ona. I nisam ja bio deo tog zemunskog klana, nego je bila ona. I nisam ja davo izjave i učestvovao u planiranju ubistva premijera Srbije, nego on. Na koji način? Ne znam. To policija nek se bavi tim. I nije kod mene sede u vrhu sofre Nebojša Stefanović, nego kod nje kad je planirano i kad je prisluškivao predsjednika Srbije. Kako je Nebojša Stefanović odleteo iz MUP-a i tako dalje, i Dijana Hrkave, pa samo setimo šta su radili. Pa smo to zaboravili. Da. Pa smo to zaboravili. Hoćeš da mi kažeš da sa tim nema veze Željko Mitrović? Ima i tekako. Hoćeš da mi kažeš da nema veze Ceca? Ima i tekako. Pa kod nje u vrh sofre ili na vrh stola, kao što ja sad sedim, tako je sedeo Željko Nebojša Stefanović kod nje. Na svakoj slavi. A šta pričamo? Sada ne znamo to kako se dešava, šta. Oni su mu punili baterije. Naravno, i sad ne znamo to da se to dešavalo tako. Ma nije nego, pa svi znamo. Željko Mitrović, Nebojša Stefanović i Vučko iz Informera. I Aca Rodić iz Kurira. A Željko Mitrović vas baš dugo sabotira? Ma naravno, zato što mu smetam. Znači, oni su namestili igru. Da bi se ja i Vučić posvađali. Nismo imali ništa nepodeljeno u životu. Oni su namestili igru. I to je to zlo koje njemu non stop ugurava u točak. Znaš, on taman krene čovek i to sve dobro uradi i onda se pojave njih nekoliko. Osnivač i direktor Haj produkcije Saša Mirković u poslednje vreme putem TikToka raskrinkava pojedine ličnosti iz estradno-kriminalnog miljea, a jedna od njih je i Svetlana Ceca Ražnatović. Mirković je snimio video u kojem je samo podsjetio javnost na mrak u kojem sija Svetlana. Gle čuda da se tako i zove. Sad kad pričamo o srpskoj maćehi Ceci, toliko raznoraznih priča kruži o njoj i mogu vam reći da su sve istinite. A jedna od istina je to da se žena koristi svim sredstvima koje su joj dostupna. A to su obično kriminalna sredstva i ona obično sve što zamisli ili hoće da uradi. To radi preko ljudi iz kriminalnog miljea i to svi znaju. Započeo Mirković i zaključio. Ja pozivam sve organe, državne, tajne i javne da se pozabave ovom gospođom. Ona se ipak predstavlja lažno kao srpska maćeha, a u stvari je jedna od najmračnijih osoba koje postoje na našim prostorima. Podsjetimo, zapaljen je automobil Hype televizije, ovaj teroristički čin koji se dogodio pre gotovo mesec dana ispred naše medijske kuće. Zbog toga je Saša Mirković podneo krivične prijave protiv nekoliko osoba koje su mogle ovo da urade. Jedna od njih je Ceca Ražnatović, ali krivična prijava podneta i protiv njenog kuma Nikole Vavića, koji je ranije pretio prvom čoveku Hype-a.
Krivična prijava protiv Željka Mitrovića, vlasnika i direktora Pink televizije, zbog ugrožavanja sigurnosti mene i moje porodice. On je moćan čovek koji je spreman na mnoge stvari, tako da sam odlučio da protiv njega i još nekih osoba podnesem krivičnu prijavu i priložim dokaze za ove tvrdnje. Verujem da će pravosudni organi da odrede svoj posao u celosti i Mitrovića i saučesnike privedu kako bi Beograd ostao najsigurniji grad u Evropi, napisao je Saša nedavno. Poštovani gledalci, nalazimo se ispred Prvog osnovnog suda u Beogradu, gde se u 9 sati održava suđenje između direktora i vlasnika Haj produkcije gospodina Saše Mirkovića i pevačice Svetlane Cece Ražnatović. Kao što smo i u medijima imali priliku da saznamo, pevačica je tužila producenta i vlasnika Haj produkcije gospodina Sašu Mirkovića za nematerijalnu štetu. Kako će teći ovo suđenje i da li će se pojaviti, saznaćemo u nastavku. Pre svega, dobar dan. Videli smo da se tužilja Svetlana Ceca Ražnatović nije pojavila. Što imate da kažete tim povodom? Pa nemam ništa kažem, znači to govori o njoj, ne o meni. Ja sam svoj iskaz dao pred sudom i ostao sam pri tvrdnjama. Naravno, znači, što se nje tiče, ona imala navodni let za Stuttgart u 6:45, znači vrlo rano otišla na tezgu, tako da jednostavno sud je naložio da dođe sledeći put. Ukoliko ne dođe, raspisat će valjda potragu ili šta god, ili će dusiti, tako da ja očekujem da sledeći put da se konačno ona i ja pogledamo oči u oči i da... Kada ste se vi poslednji put susreli sa Cecom Ražnatović? Pre mnogo godina. Pre mnogo godina. Mislite da nije sujeverna, pošto je danas petak 13. da se zbog toga možda nije... Moguće, znači, ali uglavnom priložila je avionsku kartu kao dokaz da je u 6:45 morala da leti za Nemačku zbog večerašnjeg nastupa koji je posle 12 sati, tako da... Rekao bih da biste se zadržali više od sat vremena, Boga mi... Pa jesam, znači, odgovarao na pitanja sudije i njenog branioca, izneo, znači, one pretnje koje sam dobio od gospođe Ražnatović, zato što od nje i od njenih, gde sam podneo krivičnu prijavu i taj proces je u toku. Zato što nisu obična lica pretila, nego ozbiljne iz kriminalnog miljeja, više puta osuđivana za nasilje i tako dalje. Evo, moram da vas pitam, i 10. februara imate isto suđenje sa Cecom Ražnatović, što je izašlo u medijima, čini mi se... A ja svaki put očekujem da je vidim, ali ona nikako da dođe. Da smemo da pitamo na koji iznos vas je tužila? 500.000. 500.000, ja mislim da je toliko fali samo još. Hvala vam puno, direktor, prijatno. Vlasnik i direktor Haj produkcije Saša Mirković objavio je na svom TikTok profilu ekskluzivne informacije o otkazu celokupnog tima pevačice Lepe Brene, nakon što je održala koncert u Zagrebu. Naime, kako se spekuliše, do prekida saradnje došlo zbog lažiranja broja prodatih karata za Zagrebačku arenu. Prema ekskluzivnim saznanjima Saše Mirkovića, celokupan tim se oprostio od pevačice nakon 16 godina saradnje, od back vokala do menadžera. I evo poslednja vest, da ne bude da nismo najbolje obavešteni u regionu. Naime, ceo tim Lepe Brene joj je večeras dao otkaz. Od back vokala, muzičara, menadžera i svih ostalih članova ekipe joj se zahvalio
na 16-godišnjoj saradnji. Tako da je to još jedan od dokaza da ovo sve što sam pričao, da sam u pravu i da je istina. Ko ne veruje, vidjet će sutra. Ćao. Kako je Saša Mirković nedavno istakao, takvi izvođači svesni su da njihova popularnost više nije onakva kakva je bila nekada, te teško prihvataju činjenicu da postoje mlađe generacije umetnika koji su uspešniji od njih. Kao primer, Mirković je naveo Lepu Brenu, ističući da je shvatio kako ona nije uspela da proda 6 arena kako je prethodno najavila. Takođe dodao da postoji velika sumnja u sve što se dešava sa njenim koncertima, posebno u vezi sa činjenicom da su ti nastupi odjednom pomereni, kao i simptomatično stanje u kojem je navodno slomila nogu u tom trenutku. Zašto neki pevači vole da varaju publiku? Zato što su svesni da njihova popularnost nije više onakva kakva je nekada bila i zato što ne mogu da prihvate da postoji bolji od njih i da su neki iz novih generacija uspešniji. Naime, šta se desilo? Ovih dana kada sam puštao koncert Miroslava Ilića u Zagrebačkoj areni za 18.10.2025. godine, to je pre 2 dana, shvatio sam da je ogromna njegova popularnost i da čekam da se vidimo 18. listopada u Zagrebačkoj areni, oktobra ili 18.10. istakao je Mirković te dodao. Tada sam shvatio da u stvari Brena nije ni prodala 6 arena kako je najavila, nego mnogo manje. I odjedanput se koncerti pomeraju za neko drugo vreme, zato se dovodi u pitanje i to da li je i slomila nogu tada ili je publika prevarena. Razmislite, zaključio je Saša Mirković. Ivanom Bodrožić šta se desilo u Hayatu, koja mu je bila ljubavnica i on zna. Da ja znam da mu je ona bila ljubavnica dugogodišnja, koja je igrala po stolovima u klubu Privrednika, ponašala se kao više nego njegova zakonita ili žena sa kojom živi. On je živao sa Ivanom Bodrožić u kući 200 metara dalje od porodične kuće i nemoj da se lažemo. On zna da ja znam da je to tako. Nađena je u hotelu Hayat pod nerazjašnjenim okolnostima. On je tu bio, predozirana i tako dalje, svaljeno sve na nekog tamo tehničara koji je došao i da, pa kako došao taj tehničar? Tako što je ono, koja je to priča koja je plasirana javnosti? Došao je tehničar zato što je ona njega pozvala, šta? A uveče, to je iste večeri, da se samo ne zaboravi, je bio dole u hotelu Hayat, bila je zabava koju je napravila Svetlana Ražnatović. I sad vi, ajde da tu pronađemo neke veze, jer stalno se pominju iste imena i večito se nešto gura ispod tepiha ili večito se spinuje da to nije tako. Zato što imaš medij pa ti spinuješ da nije tako. Ceo onaj žiri u Grandu, kad mi u stvari Sodoma i Gomora. Počev s leva na desno, ne znam za ovog čoveka, mislim da se Bosanac zove, njega ne poznam i neću o njemu da komentarišem, jer koliko sam čuo od Lukasa da jedini ne pripada toj klapi. Sve ostale koji se tamo nalaze, mogu da kažem da učestvuju u prve svega uništavanju kulture, a onda iza toga u mnogim drugim stvarima, počeo od Đorđa Davida koji je maloletnicama svašta pisao, ucenjivao ih i tako dalje. Mislim, on je nebitan lik generalno, ali sedi u tom žiriju i glumata velikog muzičara u stvari je analfabeta za muziku i nije ni čudo što ga je isterao iz ove generacije 5, čini mi se. I zabranio mu da izvodi sve pesme. Tako da je to sve ono što on izvodi laž. Ne znam na osnovu kojih kriterijuma on može nekog uopšte da ocenjuje. O Mariji Šerifović, ona govori sama o sebi. Srpska maćeha, mislim, Sodoma i Gomora. Ana Bekuta ili Nada Polić i gospođa Snežana Đurišić, mislim da mole Boga svaki dan samo da ne počnem da pričam stvarno ono što znam o njima.
ali očekujte me brzo. Ćao! Kad me ljudi pitaju šta imam protiv ove Fahrete Jahić, Lepe Brene, pa nemam ništa. Mislim, nemam ništa protiv. Zato što ni ona totalno nebitna u životu, ali njeni postupci prema mojim prijateljima su vrlo bitni. Naime, ona se žena mnogo puta mešala u odnose i u privatne stvari drugih ljudi. Tako recimo nameštala Miroslavu Iliću nešto što apsolutno ne postoji. Pa je nameštala Aci Lukasu razvod braka. Pa se bavila stvarima kao i ova srpska maćeha, nedozvoljenim stvarima, sasvim slučajno su to i moji štićenici. I onda kad me pitate zašto treba da otkrivamo stvari o njima, pa zato što su one toliko pokvarene osobe da o njima trebaju da se znaju stvari. I evo još jedne stvari, Breno ili Ljubice, šifrirana. Onda kad si pobegla od Popovića i završila kod Brege u Sarajevu, sjećaš li se da su ti bacali i da su ti donosili na udicu od štapa sendvič? Ili si to zaboravila? Pa ćemo dalje neki drugi put. I evo poslednja vest, da ne bude da nismo najbolje obavešteni u regionu. Naime, ceo tim Lepe Brene joj je večeras dao otkaz. Od back vokala, muzičara, menadžera i svih ostalih članova ekipe joj se zahvalio na 16-godišnjoj saradnji. Tako da je to još jedan od dokaza da ovo sve što sam pričao, da sam u pravu i da je istina. Ko ne veruje, vidjet će sutra. Ćao. Breno, Saša Mirković je izjavio da ste Saša Popović i vi bili u vezi i da ste živeli zajedno, a potom da ste postali kumovi. Kako to komentarišete? Ne interese gluposti. Inače vas molim da nemojte pitate gluposti zato što znate da postoje ozbiljne stvari, postoje one stvari koje su totalna glupost, pa mi je neugodno i da pričam. Hvala vam. Evo u komentarima vidim da se pojavila i gospođa koja je sa Brenom bila na F odeljenju posle filma Hajde da se volimo i onog debakla novčanog u Bugarskoj i pucanja na filmu Hajde da se volimo. Bila na F odeljenju u bolnici Laza Lazarević za bolnici za neuropsihijatriju. Hvala joj na iskrenosti koju je podelila sa nama. Ja mislim da će biti sve više i više ljudi koji će se oslobađati i početi da pričaju istinu, jer srpski show biznis koji vode ovi ljudi, koji su tu na čelu nekog
srpskog show biznisa mora u narednom vremenskom periodu da se raščisti i moraju da dođu ljudi koji su pravedni, koji se zalažu za prave vrednosti. Ćao! Kako su prošli koncerti u Hrvatskoj, u Sloveniji? Kakvi su utisci? Bugarskoj, Rumuniji. Divno, super, zaista, evo, spremam se, već polako kreće priča sa Arenom Zagreb. To je u oktobru mesecu, ali eto, skoro je već pola dvorane prodato. Ono što bih htjela da vam kažem kao neku ekskluzivnu vest, ne znam da li znate, da li ste čuli, ali kako ove godine slavim 40 godina od izlaska pesme Zoraje, u Londonu ću u zadnjoj nedelji maja snimiti u Abbey Roadu, čuvenom Abbey Roadu, kome su snimali Beatlesi, sa London Philharmonic Orkestra novu verziju Zore. Bravo, bravo. Kako je došla ponuda, kako je došlo do toga? Evo, zahvaljujući Croatia Recordsu, zaista moram da kažem da sam ja bila toliko prijatna i iznenađena da još nekako molim Boga da se to nešto ne pokvari, ali sve je okej, čuli smo se već nekoliko puta, radi se novi aranžman, naravno, ali sama činjenica da će svirati London Philharmonic Orkestra, da ću snimati jedan od najpoznatijih studija na svijetu, to je za mene, kako da vam kažem, top, imala sam mnogo uspjeha u životu i hitova i tako dalje, nagrada, priznanja, ali ovo mi je baš nešto onako, čini mi se kruna karijere. Kad se ne moram, pesma radila Marina, tako? Đorđe Novković, Marina Tucaković, Mato Došen, to je taj čuveni trio koji je potpisan, da, ali radili smo i svi zapravo. Sad me zanima, pošto znate kakva je politika sa Putom, sa tim pravima, da li će praviti problem ili ste već to regulisali, s obzirom da je on baš pravi problemi svima u posljednje vreme? Ko? Puta. Pošto je preuzeo Marinina prava i tako dalje, da li ste s njima razgovarali ili je to sve okej? Pa oni imaju sva prava, oni dobivaju sva prava. To je, niko nije nju izbrisao, tako da je to, mi ne menjamo tekst, samo se snima nova verzija aranžmana, jel? Sad, podržavate mlade, bili ste gost kod Aleksandre Prijović, da li biste prihvatili poziv od još neke mlađe koleginice kada bi vas poznala? Tipa Teatra Irović ili neko ko sad jako, jel? Da vam kažem, ja ne bih nikog apostrofirala, ali sama činjenica da mene taj mladi svet respektuje i da me zovu da gostujem, za mene je kao osobu koja je 50 i više godina na sceni veliki kompliment. Ja to tako nekako doživljavam. Sad je samo naravno pitanje podudarnosti termina, drugo, ne bih da nastupam negdje gde ću doći za mjesec, 2 dana i tako dalje, ali ja mislim da bi to trebalo svi da shvate kao kompliment ako te neko zove, jel? Sad, one su vama negde iskazale plezir, pozvale vas. Ko je od mladih koga biste vi pozvali da bude vaš gost, negde bar sa vama na sceni, da kažete može da isprati moj ritam, moj repertoar, moje ime? Pa recimo Ivan Zaki, neko ko je sa mnom snimao jedan dobar duet. On je pevač koji je kantautor, koji je vrlo popularan u Hrvatskoj i Sloveniji, a ne meni recimo vrlo često gosti, a njemu u Areni i tako dalje, tako da je to, sad sam se to njega setila, ali dobro, imate i duet, ako se ne... Uglavnom su svi mlađi od mene. Kako se dopada predstavnica, ona je sad onako aktualna? Fantastična je, ona je baš super, sviđa mi se jako. Da li ste čuli ovaj novi duet njen i od Saše Mankića? Čula sam samo jedan delić, nisam čula celu pesmu, ali hoću u miru da je saslušam na YouTube-u, vidim da ima dosta pregleda i da je uspješna, ne sumnjam uopšte. Devojka je jako zanimljiva i vrlo simpatična i eto, želim je mnogo uspjeha, tako da sve najbolje. Da li mislite da, evo još jedno pitanje, kada smo kod Breskice vidimo da ima sofisticiran imidž, negde to sve negde prati neka kulturna stvar, da li danas može da uspe mlada pevačica da nije polugola? Može, evo može, kako da ne. Ja mislim da je to ona baš odličan primjer u ostalom.
Šta ja znam, mislim da se više na golotinju baš previše ne pravi posao. Naravno kad su devojke mlade i zgodne, zašto da ne, ali mislim da je prevashodno pesma ipak ta koja odlučuje da li je neko hit ili ne. Eto, pitala sam na Instagramu da je vaš prodio dres sa Lukom Modrića. Jeste, da. Kako ste to izgledali i koliko je to učinjeni za njega? Pa upoznala sam slučajno neke ljude na jednoj fešti na kojoj sam pevala, koji su se onako sprijateljili sa mnom i nešto reč po reč u priči. Ja se dotaknem, oni su hvalili mene kao osobu koja ne krije svoje godine, dobro izgleda, ima svoje unuke i tako. Ja kažem da i tako. Rekao, divni su mi unuci, unuk Dušan obožava fudbal, trenira, obožava Luku Modrića obožava. Pa mi smo prijatelji, ne znam, tamo iz HNS-a s nekim. Ako želi da mu omogućim, da mu pokloni Luka jedan dres, ja mislim, koja je ovo sad priča. Nisam verovala stvarno i kad sam videla to kad su doneli, šta da vam kažem, mislim, Dule kad je počeo da otvara, on je odmah prepoznao vrećicu od HNS-a, ja nemam pojma ni te grbove ni ništa. Uglavnom, kad je vidio to Duletu od srca Luka, njegove sreće nije bilo kraja. Baš voli i vrlo ceni i Luku i naravno Mbappea i tako. Šta bi vas moglo da obrade, evo da kažem, ako ste vidjeli unuka kako se raduje tako neke sitnici, šta je to što vas bi moglo? Oni mene obraduju kad mi dođe Dule i donese 5+ iz matematike, meni srce ko kuće. Ko kuće, zaista. Vrlo sam ponosna na njih, oni me obraduju i to je nešto što me istinski obraduju. Eto. Kao i ovi neki detalji iz Pa mislim, eto, iz karijere. Mislim da je imati takvu karijeru, biti zanimljiv ljudima u ovim godinama i sa veseljem i radošću to raditi. Ja mislim da je to kompliment svakom, je li tako? Pevačica Neda Ukraden otkrila nam je da je uvek emotivno gane kada neko od fanova čeka potpis za njenu novu knjigu. U Bugarskoj se dešava, imam jednog fana koji ako pevam recimo u Sofiji ili ne znam, Plovdivu, on čovek dođe, stanuje na Burgasu, to je luka na Crnom moru, znači pređe jedno 400 km. Ja mislim da on ima veću arhivu mojih pesama od mene. Znači sva izdanja, sve što je izašlo, piratsko, legalno, jugoton, diskoton, sve. Dakle, zaista, ovo mi se često dešava. A da li Neda ima vremena za odmor i tradicionalno spremanje za Vaskrs? Kako da ne, pa nikad se to ne preskače u našoj porodici. Pa to su već pripreme počele, to se već skupljaju korpice, slama, sve to, zeke i tako. Pripreme su već krenule i ja ću to otpevati što imam i onda se vratim kući, onda smo mi zajedno, nikad se to ne propušta. Kako Neda ističe, nastoji maksimalno da ispoštuje sve običaje i da ne nastupa za vreme praznika. Pa ja nastojim da to ispoštujem, šta ja znam. Treba nekako biti, ako je čovjek vernik, treba bude vernik u duši, da nema loše misli i tako, ali nastojim da imam i respekt prema tim danima, kad u bilo kom nekom religijskom običaju prema i katoličkom i pravoslavnom i muslima, odnosno muslimanskom, muhamedanskom kalendaru, kad su ti neki dani nekog poštovanja, tišine, mirovanja, posta. U Nedinoj knjizi opisala je ljubav sa Sašom Popovićem, iako on tvrdi da nije baš sve kao što izgleda. Ja ne bih htjela da komentarišem bilo čiji komentar, znate, svaki ima pravo na svoje izjave. Ja nešto nisam ni iznenađena, verujte mi. Ja sam negdje i očekivala tako nešto i ako je neko pažljivo čitao to što sam ja pisala, onda neće ni on biti iznenađen. Tako da sve ja to poštujem. A šta je za Nedu najvažnije u životu? Meni je sloboda i dostojanstvo su mi dva vrhovna postulata od kojih ne odstupam. Skrnaviti to dvoje i biti nešto kao srećan, zaljubljen i to me stvarno ne zanima. Drugo, uživam u životu, ja ne znam ko više uživa. Hoću putovati, hoću letovati, hoću zimovati, hoću sediti kući, hoću kuvati, hoću.
čovek nauči da nekako to što ima nekako voli, ceni, poštuje, uživa u tome i ja vama dajem savjet, ako mogu da vam dam kao neko ko je razmišljao i drugačije nekako nekad, jel? Zaista je užasno sve prolazno i sve kratko i sve može biti danas ovako, sutra onako. Kleli ste se do juče u neke prijatelje pa su vas izdali pa ste razočarani, kao i ja. Ili u neke ljubavi, u neke muškarce, u neke projekte, nešto, pa su izjalovi, tako. Ali život ide dalje, life goes on, ima toliko divnih stvari, ne mora sve biti glavni zgoditak, možda bude jednostavno neka dobra nula, ali idete dalje. Je li utiču ili vas ne dotiču? Stvari koje moraju da se odrade, moraju da se odrade, tako da bilo sunce ili kiša, stvari koje moraš uraditi. Tako da ne razmišljam o tome, samo eto, naravno da je prijatnije kad je lijepo vreme i kad može čovjek opuštenije da izađe, da se obuče i tako. Evo, već ste se vratili iz toplih krajeva, tačnije iz Hrvatske, Vodice, bio je CMC festival, ujedno ste i prezentovali album, dueti. Samo je nebo iznad nas. Samo je nebo iznad nas, da. Jeste, bio je CMC festival, to je ovako, čini mi se još jedini neki zabavno-muzički regionalni festival koji, eto, lijepo promoviše nove albume, nova izdanja, nove pesme, ali iznad svega divno se družimo jer nema više prilike srest 40 kolega, diskografe, menadžere i na kraju krajeva život malo u moru, suncu. Da li je bilo teško staviti sve te duete i solo pesme na jedan disk? I što se tiče samog odabira? Ovaj album dueta sadrži samo duetske pesme i to sa najvećim imenima jugoslavenske zabavno-muzičke scene. Kemal Monteno, Arsen Dedić, Mišo Kovač, Vlado Kalember, Željko Samardžić. To su samo neka od imena s kojima sam imala sreću da sarađujem, da otpevam sjajne duete. Samo je nebo iza nas je ovako jedna kultna pesma, Kemina pesma Pao sneg po dunjama. Divna pesma Arsena Dedića, imam neku sklonost za ate i tako. Tako da su to ovako dokumenti ne samo moje karijere, nego eto i o njihovoj, jel? Sjajnih kolega, sjajnih autora. I zaista kad vidim tako nešto pred sobom, ja sam sama ugodno iznenađena koliko su to dobre pesme. Sa baladom Živi se umiri, da se predstavili na festivalu, kada će Posesiva? Posesiva je skoro gotova, imaju neka 2 miksa, treba da se odlučimo, spot je urađen, već je i montiran, tako da to mislim da treba uskoro očekivati, dogovorit ću se sa Mačićem, Duletom, kad će to izaći, ali u svakom slučaju jedna potpuno drugačija Neda. Neda, je li dobro da ponekad u životu budemo ta posesiva? Ne, tekst govori čemu posesiva, zašto kad te volim, zašto si takav, zašto provjeravaš kad dolazim, s kim pričam, kad ću da se vratim i tako dalje. Sve one situacije koje su vrlo česte u tim nekim ljubavnim vezama. A to od uvek bilo tako, da? Od uvek je bilo tako, nažalost, samo što su nekad stvarno iz nekih ekonomskih, tradicionalnih, porodičnih, konzervativnih razloga žene trpile i šutile, odnosno nisu reagovale. Sad zaista, pogotovo žena koja je samostalna, nema nikakvog razloga da bude rob ničijeg vlasništva, ni poimanja, veze kao predmeta ili svojine s kojom neko želi upravljati. Da li videli ste setili neke situacije kada je neki muškarac bio mnogo posesivni? Uglavnom su bili posesivni, zato sam sama. Uglavnom su bili, pa znaš šta, mislim, to je ono, gde si do sad? 3 sata, aha, da, važi, pevala si, jeste, da. Tako, to su već
da kažemo, uobičajene stvari u svakoj vezi i bez obzira koliko te čovek upozna na tvom radnom mestu ili zna čime se baviš, uvijek je to, znaš, ljudi koji nisu u ovom poslu sasvim drugačije gledaju na naše zanimanje, ali treba prije svega imati poštovanja, treba gajiti ljubav i bez ikakvog vređanja, bez pokušati držati, ako ne, bolje se razići nego erodirati vezu. Kako ste se borili protiv toga? Ste ih ostavljali ili? Kao što vidiš, ništa mi ne fali, jako se dobro osjećam sama. Imala sam jako puno posla, zaista, zadnjih mjesec dana i put u Istanbul i nagrada koju sam primila. Ne znam da li ste uspjeli to upratiti, to je jedna vrlo značajna i meni izuzetno vredna nagrada. The most successful Balkan pop star. Znaš, neko je sabirao nekakve rezultate, nagrade, tiraže, hitove, godine trajanja i to nekome jako znači. Imala sam dosta koncerata na raznim destinacijama, od Maribora, Kučeva, Vodica, evo večeras tu u subotu u Novom Sadu. Tako da zaista ne stižem da pratim sve, ali ja mislim da ima mnogo talentovanih pevača, pevačica, grupa i da ljudi sigurno će nešto ostati, da se ljudi trude, da budu atraktivni, da budu hitovi, sad šta će od toga biti. Ali zato ste ispratili sportske uspehe svojih unuka. I mi uvek imamo razloga i to je mnogo lepo da razgovaramo o njihovim uspesima. Evo, malo ću privilegovati ovu situaciju, pa ću se pohvaliti. Dušan je unuk koji ima 10 godina i koji iznad svega voli loptu. Mislim, šuta po kući cijeli dan i želi da bude Mbappe ili tako neko. A inače je najbolji učenik u razredu. Ne samo da ima sve petice, nego nema ni jednu četvoru. Izuzetan matematičar i vrlo se ponosim sa njima. Devojčice su odlične, talentovane. Aleksandra trenila atletiku, Neda crtanje, klavir. Zaista divna deca i mogu da vam kažem da sam Bogu zahvalna za svaki njihov osmeh, za svaku njihovu peticu, ali iza svega su divna i vaspitana deca i zdrava. Tako da sam zaista srećna, danas im je bio zadnji dan u školi. Mi smo svi u kući oduševljeni njihovim uspisima, nije to nikog vuko za uši pa sad uči i tako. Znači da su deca i vredna i talentovana, da će Bog pa će se odabrati nešto što će ih ispuniti, ja ću im pomoći šta god da se odluče. Pa divno, super. Divno. To je jako hrabro, to je želja svakog pevača. Ja to pozdravljam. U Istanbulu ste bili sa također Branka Todorović i bila sa vama. Da li ste možda uspeli da se malo odvojite vremena za druženje? Pa jesmo, da. Išli smo malo po prodavnicama, ali ona ima svoje neke žena obaveze i neke destinacije. Ja opet nešto drugo, tako da ta 2 dana su za čas prošla, ali eto, želela bih ponovo da odem i da se malo više zadržim u Istanbulu. Izgledate nikad lepše, ali zaista, i voljela bih da otkrijete našim gledalcima koja je tajna vašeg izgleda, jer ste nedavno objavili fotografiju u kupaćem kostimu i bilo je zaista mnogo pozitivnih komentara bez filtera, tako je to da naglasimo. Da vam kažem, nema nikakve tajne, nega naravno. Dobiješ nešto u nasljeđe, ostaje, ja se u šali kažem, sve je trud, zalaganje, muka, odricanje. Znate i sami, volimo da jedemo ono što ne bi smeli da jedemo. Ali uglavnom vežbanje, rad, aktivnost, neki pozitivan duh. Da li je to
može do sunca jer dosta vremena provodite leti na moru po 2-3 meseca. Pa ja se sunčam i kupam, odnosno plivam. To mi je leti nešto bez čega ne mogu da zamislim zaista svoj odmor. Izgledate nikad lepša, ali zaista. I voljela bih da otkrijete našim gledalcima koja je tajna vašeg izgleda, jer ste nedavno objavili fotografiju u kupaćem kostimu i bilo je zaista mnogo pozitivnih komentara bez filtera. Tako je to da naglasimo. Da vam kažem, nema nikakve tajne, nega naravno. Dobiješ nešto u nasleđe, ostaje, ja se u šali kažem, sve je trud, zalaganje, muka, odricanje. Znate i sami volimo da jedemo ono što ne bi smeli da jedemo. Ali uglavnom vežbanje, rad, aktivnost, neki pozitivan duh. Da li to može do sunca jer dosta vremena provodite leti na moru po 2-3 meseca? Pa ja se sunčam i kupam, odnosno plivam. To mi je leti nešto bez čega ne mogu da zamislim zaista svoj odmor. Pevačica Neda Ukraden otkrila nam je da je uvek emotivno gane kada neko od fanova čeka potpis za njenu novu knjigu. U Bugarskoj se dešava, imam jednog fana koji ako pevam recimo u Sofiji ili ne znam, Plovdivu, on čovek dođe, stanuje na Burgasu, to je luka na Crnom moru, znači pređe jedno 400 km. Ja mislim da on ima veću arhivu mojih pesama od mene. Znači sva izdanja, sve što je izašlo, piratsko, legalno, jugoton, diskoton, sve. Dakle, zaista, ovo mi se često dešava. A da li Neda ima vremena za odmor i tradicionalno spremanje za Vaskrs? Kako da ne, pa nikad se to ne preskače u našoj porodici. Pa to su već pripreme počele, to se već skupljaju korpice, slama, sve to, zeke i tako. Pripreme su već krenule i ja ću to otpevati što imam i onda se vratim kući, onda smo mi zajedno, nikad se to ne propušta. Kako Neda ističe, nastoji maksimalno da ispoštuje sve običaje i da ne nastupa za vreme praznika. Pa ja nastojim da to ispoštujem, šta ja znam. Treba nekako biti, ako je čovjek vernik, treba bude vernik u duši, da nema loše misli i tako, ali nastojim da imam i respekt prema tim danima, kad u bilo kom nekom religijskom običaju prema i katoličkom i pravoslavnom i muslima, odnosno muslimanskom, muhamedanskom kalendaru, kad su ti neki dani nekog poštovanja, tišine, mirovanja, posta. U Nedinoj knjizi opisala je ljubav sa Sašom Popovićem, iako on tvrdi da nije baš sve kao što izgleda. Ja ne bih htjela da komentarišem bilo čiji komentar, znate, svaki ima pravo na svoje izjave. Ja nešto nisam ni iznenađena, verujte mi. Ja sam negdje i očekivala tako nešto i ako je neko pažljivo čitao to što sam ja pisala, onda neće ni on biti iznenađen. Tako da, sve ja to poštujem. A šta je za Nedu najvažnije u životu? Meni je sloboda i dostojanstvo su mi dva vrhovna postulata od kojih ne odstupam. Skrnaviti to dvoje i biti nešto kao srećan, zaljubljen i to me stvarno ne zanima. Drugo, uživam u životu, ja ne znam ko više uživa. Hoću putovati, hoću letovati, hoću zimovati, hoću sediti kući, hoću kuvati, hoću. Čovjek nauči da nekako to što ima nekako voli, ceni, poštuje, uživa u tome i ja vama dajem savjet, ako mogu da vam dam kao neko ko je razmišljao i drugačije nekako nekad, jel? Zaista je užasno sve prolazno i sve kratko i sve može biti danas ovako, sutra onako. Kleli ste se do juče u neke prijatelje pa su vas izdali pa ste razočarani, kao i ja. Ili u neke ljubavi, u neke muškarce, u neke projekte, nešto, pa su izjalovi, tako. Ali život ide dalje, life goes on, ima toliko divnih stvari, ne mora sve biti glavni zgoditak, možda bude jednostavno neka dobra nula, ali idete dalje. Je li utiču ili vas ne dotiču? Stvari koje moraju da se odrade, tako da
bilo sunce ili kiša, stvari koje moraš uraditi. Tako da ne razmišljam o tome, samo eto, naravno da je prijatnije kad je lijepo vreme i kad može čovjek opuštenije da izađe, da se obuče i tako. Evo, već ste se vratili iz toplih krajeva, tačnije iz Hrvatske Vodice, bio je CMC festival, ujedno ste i prezentovali album, dueti. Samo je nebo iznad nas. Samo je nebo iznad nas, da. Jeste, bio je CMC festival, to je ovako, čini mi se još jedini neki zabavno-muzički regionalni festival koji, eto, lijepo promoviše nove albume, nova izdanja, nove pesme, ali iznad svega divno se družimo jer nema više prilike srest 40 kolega, diskografe, menadžere i na kraju krajeva život malo u moru, suncu. Da li je bilo teško staviti sve te duete i solo pesme na jedan disk? I što se tiče samog odabira? Ovaj album dueta sadrži samo duetske pesme i to sa najvećim imenima jugoslavenske zabavno-muzičke scene. Kemal Monteno, Arsen Dedić, Mišo Kovač, Vlado Kalember, Željko Samardžić. To su samo neka od imena s kojima sam imala sreću da sarađujem, da otpevam sjajne duete. Samo je nebo iza nas je ovako jedna kultna pesma, Kemina pesma Pao sneg po dunjama. Divna pesma Arsena Dedića, imam neku sklonost za te i tako. Tako da su to ovako dokumenti ne samo moje karijere, nego eto i o njihovoj, sjajnih kolega, sjajnih autora. I zaista kad vidim tako nešto pred sobom, ja sam sama ugodno iznenađena koliko su to dobre pesme. Sa baladom Živi se umiri, da se predstavili na festivalu, kada će Posesiva? Posesiva je skoro gotova, imaju neka 2 miksa, treba da se odlučimo, spot je urađen, već je i montiran, tako da to mislim da treba uskoro očekivati, dogovorit ću se sa Bačićem, Duletom, kad će to izaći, ali u svakom slučaju jedna potpuno drugačija Neda. Neda, je li dobro da ponekad u životu budemo ta posesiva? Ne, tekst govori čemu posesiva, zašto kad te volim, zašto si takav, zašto provjeravaš kad dolazim, s kim pričam, kad ću da se vratim i tako dalje. Sve one situacije koje su vrlo česte u tim nekim ljubavnim vezama. A to od uvek bilo tako, da? Od uvek je bilo tako, nažalost, samo što su nekad stvarno iz nekih ekonomskih, tradicionalnih, porodičnih, konzervativnih razloga žene trpile i šutile, odnosno nisu reagovale. Sad zaista, pogotovo žena koja je samostalna, nema nikakvog razloga da bude rob ničijeg vlasništva, ni poimanja, veze kao predmeta ili svojine s kojom neko želi upravljati. Da li videli ste setite neke situacije kada je neki muškarac bio mnogo posesivni? Uglavnom su bili posesivni, zato sam sama. Uglavnom su bili, pa znaš šta, mislim, to je ono, gde si do sad? 3 sata, aha, da, važi, pevala si, jeste, da. Tako, to su već, da kažemo, uobičajene stvari u svakoj vezi i bez obzira koliko te čovek upozna na tvom radnom mestu ili zna čime se baviš, uvijek je to, znaš, ljudi koji nisu u ovom poslu sasvim drugačije gledaju na naše zanimanje, ali treba prije svega imati poštovanja, treba gajiti ljubav i bez ikakvog vređanja, bez pokušati držati, ako ne, bolje se razići nego erodirati vezu. Kako ste se borili protiv toga? Ste ih ostavljali ili? Kao što vidiš, ništa mi ne fali, jako se dobro osjećam sama. Imala sam jako puno posla, zaista, zadnjih mjesec dana
i put u Istanbul i nagrada koju sam primila. Ne znam da li ste uspjeli to upratiti, to je jedna vrlo značajna i meni izuzetno vredna nagrada. The most successful Balkan pop star. Znaš, neko je sabirao nekakve rezultate, nagrade, tiraže, hitove, godine trajanja i to nekome jako znači. Imala sam dosta koncerata na raznim destinacijama, od Maribora, Kučeva, Vodica, evo večeras tu u subotu u Novom Sadu. Tako da zaista ne stižem da pratim sve, ali ja mislim da ima mnogo talentovanih pevača, pevačica, grupa i da ljudi sigurno će nešto ostati, da se ljudi trude, da budu atraktivni, da budu hitovi, sad šta će od toga biti. Ali zato ste ispratili sportske uspehe svojih unuka. I mi uvek imamo razloga i to je mnogo lepo da razgovaramo o njihovim uspesima. Evo, malo ću privilegovati ovu situaciju, pa ću se pohvaliti. Dušan je unuk koji ima 10 godina i koji iznad svega voli loptu. Mislim, šuta po kući cijeli dan i želi da bude Mbappe ili tako neko. A inače je najbolji učenik u razredu. Ne samo da ima sve petice, nego nema ni jednu četvoru. Izuzetan matematičar i vrlo se ponosim sa njima. Devojčice su odlične, talentovane. Aleksandra trenila atletiku, Neda crtanje, klavir. Zaista divna deca i mogu da vam kažem da sam Bogu zahvalna za svaki njihov osmeh, za svaku njihovu peticu, ali iza svega su divna i vaspitana deca i zdrava. Tako da sam zaista srećna, danas im je bio zadnji dan u školi. Mi smo svi u kući oduševljeni njihovim uspisima, nije to nikog vuko za uši pa sad uči i tako. Znači da su deca i vredna i talentovana, da će Bog pa će se odabrati nešto što će ih ispuniti, ja ću im pomoći šta god da se odluče. Pa divno, super. Divno. To je jako hrabro, to je želja svakog pevača. Ja to pozdravljam. U Istanbulu ste bili sa također Branka Todorović je bila sa vama. Da li ste možda uspeli da se malo odvojite vremena za druženje? Pa jesmo, da. Išli smo malo po prodavnicama, ali ona ima svoje neke žena obaveze i neke destinacije. Ja opet nešto drugo, tako da ta 2 dana su za čas prošla, ali eto, željela bih ponovo da odem i da se malo više zadržim u Istanbulu.